дня два тедна или три спавам у фотелі, коя се расклапа и шкрипи страницу своме тєні. Морам се растегнути, превише смо попили, барем я. Задня два тєдна или три дигли смо руке от свега ми, супротрим смєром се крецемо. А за овако дуги дан немамо упуте ни план, броїм до сто. Нешто се догодило, све се преполовило и пало усред нас. А я не питам што. Говорила је тако ništa nisam zapamtio. Govorila je tako tiho, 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 ništa nisam zapamtio. A nešto se dogodilo. Ili tri digli smo ruke od svega mi, suprotnim smjerom se krećemo. A za ovako dugi dan nemamo upute ni plan, brojim do sto. Nešto se dogodilo, sve se prepolovilo i palo usred nas, a ja ne pitam što. Govorila je tako tiho, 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 ništa nisam zapamtio. Govorila je tako tiho, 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 ništa nisam zapamtio. A nešto se dogodilo.